Alchemia baštovana. Posadi me u leje gde samo niče cveće, gde su žilice vitice nalik na korenje, a beli lado leži, ne venu ni zimi. Gde cvetaju tikve i prezrevaju bosiljci. Usidri mi seme pod grumenom zemlje, gde krtičnjaci navode kišej. Pusti da klijam. Natkrili me kajsijom u cvetu. Nek pčele mi nad humkom nadnesu polene, da čujem njihov zuj i cvetni lahor, kako na poletarcu zaneseno pleš. Ne plaši me snovima o belom jorgovanu, nek se na purpurnoj ruži vrabac njiše i prospe po meni cvrkut. Neguj me, moje se vlati pod rukom gibaju, moje su krunice robovi zabluda, pa stidljivo odmiču lati od sunca. Strpljivom baštovanu i kaktus procveta, ako napipa glatkost među iglicama, ako ga zaliva kišom meteora i suši mesečinom. Uberi me. Kao vešti biljober ostavi korenje, da mi se ne gasi postojbina, da kad me opet poželiš uzgojiti, znaš gde da me tražiš. Znaš gde da me nađeš. Kad jednog jutra moju glavu zatekneš bez krune, jer kratkovečni su tvoji trikovi, da u vazi iznova cveta. Glatke su ruke baštovanu, koje od stabljika izmašta frule, koji od žilica isprede strune, koji od fijuka vetra zapiše note. Ta muzika je grana alhemije. Kad opijen stvaralačkom ljubavlju, svom umetničkom delu zasvira. Iz knjige Istočnik, autor Nevena Milosavljević. Govorila Meliha Miljević.